Današnji video započinjemo sa skalom hidratacije. Da li sam dovoljno hidrirana? Ciljajte da vam urin bude providan i da piškite minimum 10 puta dnevno. Neka vam ishrana bude bogata svežim voćem i povrćem. Pre svakog obroka popijte litru vode. Hvala! Pozdrav moji dragi danici svetlosti. Idemo dalje na odgovaranje na vaša pitanja. Hvala vam puno, jutro sam se probudila i vidim da sam prešla 1000 subscribera na mom drugom kanalu. Odgovor na vaše pitanje, hvala vam puno. I jako sam srećna zbog toga. I idemo dalje. Kaže ovako, pozdrav Vina. Koji savjet bi dala svim usamljenim ljudima koji žive i razmišljaju drugačije od većine današnje populacije, koji uprkos trudu i optimizmu ne uspevaju da nađu prave iskrene prijatelje i gladni su ljubavi i podrške? Ovako, prije svega, moj stav je da u suštini, pazi ovako, sve polazi od tebe. Znači, nikad nemoj da tražiš bilo kakve odgovore, opravdanja, razloge, uzroke, šta ja znam, u spoljašnjosti, kapiraš? Znači, kakva god da je ta današnjica danas krnava, ovakva, onakva, ne odgovara ti, ne odgovara ti, znači nije bitno. Bitno si ti, kapiraš? Ti imaš sebe, imaš taj svoj neki unutrašnji svijet, ti živiš u toj svojoj bajci i ne daj da te išta pokoleba, ništa. Shvatam da svako biće želi da ima društvo, želi da ima, ne znam, partner ili prijatelj ili nekog s kim će da podeli neke stvari, šta ja znam. Ali to nije ono što ti je, znaš, esencijalno, kapiraš? Ti si esencijalna. A kada nemaš to nešto i onda, znaš, ono, stalno razmišljaš o tome, prosto samo sebe udaljavaš od toga, osjećaš šta je ono, znaš, osjećaj da to nemaš, osjećaj nedostatka. A kada osjećaš osjećaj nedostatka, nikada nećeš manifestovati to nešto, kapiraš? Znači, nemoj da razmišljaš o tome. Ok, nemaš, hoćeš da imaš, doći će, ali nemoj da ti to bude fokus. Neka fokus bude to što si ti sva u ljubavi sa sobom, prema sebi, u svojoj bajci, u svom svetu. Stvaraj, kreiraj svoj svet. Kapiraš? I to je ono što uvijek govorim. Vidi za čega stojiš, ko si, koja su tvoja neka načela, za čega živiš i šta ti u životu, po čemu ovaj svet tebe može da pamti i da bude zahvalan što ti postojiš na ovoj planeti. Šta je to čime se ti baviš, šta radiš. Znači, hajde da pustimo njih i okruženje i tu kako ljudi se ponašaju, šta pričaju na TV-u, kakve su emisije, kako, šta se očekuje od tebe kao, ne znam, devojke, žene od toliko i toliko godina, kako, znači pusti to sve, hajde pusti to sve, znači ne interesujete to, jer to nije život, nije svet u kakvom ti želiš da živiš. U kakvom svetu ti želiš da živiš, pitaj sebe. I kada pitaš sebe, razmišljaj o tom svetu, ponašaj se kao da si u tom svetu, delaj kao da si u tom svetu. Znači, nemoj da se toliko fokusiraš šta je ono što sad nemaš zato što je spoljašnji svet takav, takav, takav i takav i avaj, ti si nesrećna i usamljena i željna ljubavi i podrške. Ne, nego razmišljaj o tome sve ono što bi želela i kako je u tvom savršenom svijetu, da je to već tako sada. I skroz se poistoveti sa tim. I kažem ti, najbitnije je da ti voliš sebe, da si sama sebi dovoljna. To sam govorila i ranije, kada sam u jednom periodu, znači, rekla sam sebi ovako, služevina. Znači, ili ćeš imati savršenog partnera, onako kakvog si od uvek sanjala, koji će ispunjavati to, to, to i to, i ispod tog, znači, standarda ne ideš, ili ćeš makar ostala sama za uvek, kapiraš, znači ne interesujem. Ni da li će ostati, ni ništa, samo znam da neću da idem ispod tog nivoa. E pa tako i ti isto, znači možeš sebi da kažeš, gledaj, znači jednostavno postoji jedna granica, ovdje je moj svet, a ovaj svet kakav je, jebe mi se, znači ne interesuje me. Neka ljudi sebi, ono, nekim otpadaju glave, neka ono, operišu, neku građuju 55 sisa, neka ono rade, ne znam kakve poslove, neka lažu, neka manipulišu, neka jedu, ne znam kakvu odvratnu hranu, neka šta god,
mene to, znači ako postoji oko jedna aura zelena oko mene i izvan te aure, mene to uopšte ništa ne zanima. Ja uopšte neću da se fokusiram na to. Fokusiram se na sebe, na svoj psihički mir, na svoju kreativnost, ono što ja radim. I tu ide moja pažnja i moj fokus. I kad tu ide tvoja pažnja i tvoj fokus, ti prosto ostavljaš univerzumu mesta i vremena i prostora da on odradi svoje, da ti dostavi više takvih ljudi koje, ono, kojima se jebe za sve ostalo, razumeš? I koji su fokusirani na jedan predivni, flafasti ono, svet, razumeš, koji je totalno prijateljski i ne znam, ono o čemu sve ti maštaš, jel tako? Tako da nemoj ovako, tačno osjećam iz ovog tvojeg maila ovako jednu notu dramatike. Znači nemoj tako da razmišljaš, jednostavno budi, najbitnije da ti voliš sebe, veruj mi. Ako ti ne voliš sebe, i znam da si to čula već gazilion ono puta, ali veruj mi da je to istina. Znači ako ti sebe voliš, ceniš, poštuješ, na razne načine pokazuješ to sebi svaki dan. Ne može drugačije da bude, a da ti univerzum ne dostavi isto tako u obliku partnera ili u obliku, ne znam, prijatelja ili u obliku 100.000 prijatelja, šta ja znam, znači životnih prilika, situacija, doživljaja, šta ja znam. Znači, jednostavno, to je zakon i to je tako. Znači, moj savjet je, nemoj se fokusirati na spoljašnjost. Imam ja jedan video, onaj, kako se zove, Bože? Svi vi čudni. Ja isto spadam u tvoju kategoriju ljudi, znači. Znaš, nemoj jednostavno da razmišljaš o drugima, njihovim očekivanjima. Počeš i od svojih roditelja, pa onako dalje listom, jel? Ne znam, ako nemaš roditelje, ko ti je najbliži, znači, pa ako dalje listom, poznanici, prijatelji, okolina, televizor, društvo, država, otko zna. Znači, jednostavno, batali to sve, batali sva ta njihova očekivanja. Veruj mi da uopšte nisi bespomoćna. Veruj mi, vrlo si moćna. Samo se fokusiraj na ono što je bitno i na ono što ti želiš. Nemoj se fokusiraš na ono što niti možeš da kontrolišeš pod A, niti ćeš se osjećati dobro kad se fokusiraš na to, nego će te to samo vući dole, dole, dole. Šta će ti to, razumeš? Kako se doživa? Znaš, jednostavno, vidi ono što hoćeš i samo o tome razmišljaj. I to je to. Jednostavno, znaš kako, pazi, ako ti u sebi gajiš taj ono osjećaj, stalno to nekog očekivanja, očekuješ da svet bude ovakav onakav, da dođe ono, malo ono, da im dođe iz dupeta u glavu, da se ponašaju ovako, da se sluša ovakva muzika, da se prave, da se snimaju, ne znam, ovakve emisije, da se širi ta poruka, znaš ti sad to, jel, kao neko ko je prosvjetljen, kontaš sve to, da je to sve iskrivljeno i izdebilisano i šta ja znam, ali džabe ti da se nerviraš, razumeš, i da očekuješ, ne vredi ti. Jer ti to ne možeš sad da uzmeš pa smačen, da se boriš s njima i kao sad to da menjaš i šta ja znam. Ne, ti možeš svojim primjerom, kao što ja to pokazujem svojim primjerom, da budeš osoba kakvu ono najbolja verzija sebe, da ono se trudiš svaki dan da budeš the best koliko god možeš, da veruješ u ono u što veruješ, da budeš, znaš ono, u sadašnjem trenutku potpuno prisutna. I da osjećaš sve, da pratiš kako se osjećaš, da li ti se ovo radi, da li ti se ne, da li osjećaš ovo, da li osjećaš, znaš, da skroz budeš prisutna u sadašnjem trenutku, da budeš kreativna, znači da ne budeš lenčuga, nego budeš kreativna, da zasučeš rukave, da stvaraš nešto, da, znaš, da radiš nešto što je onako isceljujuće, a ne ono kao da se degradiraš, razumeš, u nekog gunđalo neko koje je nezadovoljno i željno, ono, i usamljeno i šta da, znači nema uopšte potrebe. Kad kreneš da radiš nešto kreativno, jednostavno gomile ljudi će prosto doći do tebe, upoznat ćeš se sa mnogima, ukontaktirat ćeš se, doći ćeš do određenih informacija, to sve ide jedno za drugim, jedno za drugim. Znači, vidi šta radiš u svom životu, čime se baviš, čemu stremiš, znači čemu ono, šta želiš da postigneš, znači malo tu ono, iščitaj svoje misli i nastojanja i kad to sve poređaš, onda se baci na to 100% i vidjet ćeš da ćeš se odmah bolje osjećati. A sve ono ostalo što želiš će doći samo. Ti se samo fokusiraj na ono što je bitno i na ono što želiš, a to je ono što je bitno. Eto, nadam se da vam se svidio ovaj video, lajkujte obavezno, komentarišite, subscribeujte se, mnogo mi to znači i vidimo se uskoro.